Niški medicinski fakultet biće od 1. do 3. juna domaćin 3. međunarodnog kongresa urgentne medicine. U pitanju je grana medicine na koju se retko misli, jer se na urgentnu medicinu dolazi bez upozorenja, ali je zato urgentna medicina još važnija, kaže dr. Branislav Ničić. To je ono što mi znamo svakako je da su kardiovaskularne bolesti ubica broj 1 još uvek svuda u svetu, a mi smo jedna od zemalja gde taj trend je i dalje rast. To je posledica toga što se vrlo malo bavimo preventivom, a mi smo deo medicine koji leči posledice. Naravno, kardiovaskularne bolesti su jedini razlog zašto se nama obraćaju pacijenti, saobraćajni traumatizam, trovanje, opekotina. Zna se očekuje da za najkraće moguće vreme rešimo taj rebus šta je to što vam ugrožava život i da pokušamo da otklonimo opasnost koja se nadvila nad vas. Nakon toga naše kolege stupaju na scenu pa pokušavaju da to definitivno zbrinu, ali ja ću se usuditi pa da kažem da je to lakše da opasno. Kongres će okupiti 150 učesnika, 15 stranih eminentnih stručnjaka, što je prilika za razmenu iskustava i uvid u najnovije svetske trendove u oblasti urgentne medicine. Mi smo bili u Beču na zadnjem kongresu ELSEM-a, nekolicina nas da dajemo podršku, a dvoje naših kolega su imala usmena izlaganja, tako da su i naše kolege iz Evrope i sveta bile u situaciji da čuju šta i kako mi ovde radimo. Naravno da su razlike u tehnologiji, u novcu, pa ja ću reći nepremostive u ovom trenutku, jer oni to imaju i te kako u izobilju, a mi još uvek smo na početku svih tih, ali što se tiče ideja, što se tiče razmišljanja, onda mogu to kažem da smo čak rame uz rame, jer smo to mogli da vidimo u Beču i da se osvedočimo. U Nišu će gostovati lekari urgentne medicine iz zemalja regiona, ali i Južne Afrike i Azije, kao i predsjednik Evropskog društva urgentne medicine. Pored predavanja planirane su radionice, kao i predstavljanje džepnog ultrazvuka. Tri najbolja rada prezentovana u obliku postera biće nagrađena tablet računarima.